Napredno Aleksinačko selo Nozrina spada u grupu najboljih pomoravskih sela u proizvodnji povrća. U selu se gotovo svi bave povrtarstvom, ali nekoliko domaćinstava su prave male fabrike za ovu proizvodnju. Među njima je domaćinstvo Gorana Nikolića, u kome, bilo leto ili zima, nema odmora. Povrće proizvedeno letos na moravskim njivama uskladišteno je u hladnjači ili na drugim za to predviđenim prostorima. Gorana, njegovu suprugu Gordanu i sina Aleksandra zatičem u pripremi povrća za isporuku kupcima ovih dana. Trenutno sad peremo šargarepu, celer, pošto je to još u jesen smo izvadili, skladirali robu i onda sad moramo sve lepo da je operemo, da iznesemo na tržištu, po pijaci da prodamo. I tako šta to. Imate od povrća sada? Šargarepu. Iz prošle godine? Od prošle godine, da. Imamo šargarepu, celer, cveklu, krompir, peršun, paštrnak, luka crni, kupus i tako. Praktično sve? Praktično sve. A zašto mora da se baš sad opere? Pa zato što mora na tržištu, neće niko da kupi neprenu robu, znači mora sve da bude lepo oprana, pakovana lepo u džamčići. I da vidi šta kupuje? Tako je, da. Dobro. A kažite mi, jeste li malo odmarali ovih zimskih dana? Pa nismo baš. Skoro da niste? Skoro da nismo. Bez obzira što je bilo snega, što još ima snega. Radimo svakodnevno, radimo svakog dana. Spremamo robu, nešto za kod kuće, nešto prevozimo i tako. Na pijaci prodajete? Na pijaci, da. Kako to ide? Jeste li zadovoljni? Pa, sad i nije loše. Ove godine nije loše. Cena? Pa cena ide od 40 do 50 šargarepa. Trenutna je ta cena. Kasnije možda će biti skuplje. Celer ide 120, cvekla tako 35-40, krompir 145-50, na veliko. To je cena na veliko. Da bi se isporučila kupcu, roba mora biti čista i oprana, zašto je sa opremom pripremljena posebna prostorija. Ova ovde prostorija je najglavnija sad u toku zime, najviše zbog pranje robe. Ovde topimo jedno pola sata, ovde peremo u bazenu, ovde peremo u mašini, posle izlazi ovde na sušenje i pakovanje, posle toga ide na pijaci, na prodaji. Meri se, je li tako? Meri se, da, sve pakovanje. Koliko se to pakuje, u kojoj količini? Zavisno, ono, 2-3 tone dnevno, najviše možda se spremi. Da, ali jedno pakovanje je koliko? 5 minuta. Dobro, 5 minuta, težina? 10 kilograma. Plastenik u dvorištu Gorana Nikolića koristi se za pripremu rasada, a odatle, kad mu je vreme, mlade biljke kreću na otvoreno, na njive veličine do 8 hektara. Tu svoje mesto nađe desetak vrsta povrća. Teška je godina bila za proizvodnju, ali ipak se isplatila jako dobro, su cene bile dobre, proizvodio sam negde oko 300 tone povrća. 300 tona? 300 tona. Koliko ste prodali do sada? Oko 200 tone sam prodao. I ostalo je još? Još stotinak tone. I to će biti u februari i martu? To će biti do maja meseca. A onda? Ili pre toga šta počinje? Počinje sada od proizvodnje, od februara meseca počinjemo rasad. Priprema rasada, da. Krompir, luk, početkom marta i tako idemo redom sve do polovinom jula meseca. Poštujete kalendar proizvodnje, tako? Obavezno, da. Kalendar se poštuje, znači do sredinom jula meseca tu završavamo sa svu setvu i sadnju ove godine. Šta planirate za 2019. godinu? Pa isto standardno, znači radim svake godine isto te kulture, radim na istoj površini. To mi je standardna proizvodnja za svake godine. Dobro, ali hladnjača vam jedna nije dovoljna? Pa nije dovoljno, planiram da pravim jedan objekt. Tako ste nam rekli, pre ovoga razgovora. Planiram jednu hladnjaču veliku od 500 kubika i malo moderniju perionicu, da sutradan zbog Global Gap dobijem potrebnu dokumentaciju da bi mogao da izvozim sutradan robu i tako zbog dokumentaciju. To je u planu narednih godina. Nikolići imaju veliku kuću, veliku ekonomsku zgradu, uređeno dvorište, tri traktora sa kompletnom priključnom mehanizacijom. Do toga nije bilo lako doći. Počeli smo da radimo poljoprivredu, rodila su se deca, jedno, drugo, treće, pa smo onda krenuli, nije imao ko da ih čuva, pa smo krenuli decu po njive. Ovog sina sam počela da vodim od 6 meseci u njivi.
i radili smo tako, trudili smo se da radimo. Mnogo je težak bio početak, mnogo težak, dok smo stvorili sve ovo i dok su deca počela da se sama čuvaju, da rastu i tako, mnogo je teško bilo. Ali se isplatilo, to se isplatilo, da. Znači sve ovo što je stvoreno, sve što smo stvorili, sve smo od poljoprivrede stekli. I od povrtarstva. Od povrtarstva.